Kao što ste videli u lekciji broj 3, da na kraju lekciji spremao sam bio novi rad. Evo sada ću vam pokazati to što sam radio, tako da možete i vi pokušati i uraditi još bolje. Ja sam već unapred spremio fotografije, tako da možete vidjeti i sami koje ću fotografije koristiti. Vidjet ćete sad u priloženom. Znači ići ću na Open. Ovako, znači to su te fotografije, samo što sam ja izdvojio, znači poljanu sa slike, devojčicu sa slike, balon i mesec. Znači otvorit ćemo novi rad, 1600 sa 1000, idemo na OK. Znači ako ste me pratili od prve lekcije, vidjet ćete sad i sami, sada ćemo raditi isto onu pozadinu. To jest radit ćemo isto ono zvezdano nebo kao pozadinu što izgleda, idemo ovako, Alt Delete. I sada idemo dalje, idemo filter, idemo noise, add noise. E sada gledajte, meni je ovdje već sve podešeno, to ćete vi morati sami da podesite. Znači 400%, ovdje štiklate ovu opciju i monochromatic isto je uključen. Idemo na OK. Sada šta radimo sada? Sada idemo, to smo sve uključili, znači idemo da kopiramo ovaj layer, to jest background. Idemo CTRL i J, znači dobili smo layer 1 i background ovdje. Znači isključit ćemo layer 1 trenutno, nećemo ga koristiti. Idemo na background, štiklirate da, znači da to bude radna površina. Idemo na filter, na blur, ovdje na Gaussian blur i ovdje će da stavimo 0.5 piksela. Idete na OK i sada vidite, znači sada ćemo pritisnuti na tastaturi CTRL i L, otvorimo ovaj level ovdje. Ovdje ćemo staviti 200, ovdje ćemo 0.42, idemo ovdje 255, nećemo ništa dirati, idemo na OK. Dalje, šta ćemo sada dalje uraditi? Radit ćemo to da ćemo uključiti ovaj layer 1 što je bio isključen i idemo sada na njega. Sada idemo na njega da radimo, znači idemo na filter, na blur, na Gaussian blur. Ovdje ćemo staviti 2 piksela. Vidite kako se sad zamutila malo pozadina, ali vidjet ćete sada dalje. Idemo opet CTRL i L i gledajte sada ovako. Ovdje ćemo sada ukucati isto neke podatke. Opa, izvinjavam se. 200. Ovdje ćemo staviti 170. Ja se izvinjavam, ovako ćemo ići. 160 sa 180. Idemo na OK i to bi bilo to. Znači gledajte, sad idemo ovdje na channel, idemo štikliramo te veće zvezde, vraćamo se na layere, znači ovo možemo slobodno da bacimo u kantu layer 1 i tu smo. Znači ovdje kad budete bili, idemo na CTRL delete, CTRL i D, znači vidite sad i sami. Dobili smo, to je to neko zvezdano nebo što sam vam pričao. E sad idemo dalje. Znači ovu pozadinu, to jest ovu poljanu što smo već izdvojili sa one slike što sam vam pričao, prebacit ćemo ovdje. Tako. I sada ćemo ovdje da izvršimo na mod. Znači ovdje je sad trenutno normalno uključen, znači mijenjat ćemo modeve dok ne vidite, dok ne dobijemo nešto. Vidite sad sami, ostavit ćemo takav mod i to je to. Šta ćemo sada uraditi? CTRL SHIFT ALT E, tako da sada možemo ovo baciti i ovo background baciti slobodno u kantu. Znači spojili smo sve te layere u jedan, znači bez destruktivnog razdvajanja bilo čega. To je bilo to, znači sada smo dobili takvu sliku. Idemo sada dalje. Sada ćemo ovu devojčicu da uzmemo da prebacimo. Samo malo, ja se izvinjam. Smanjit ćemo je malo, da bi izgledalo prirodnije. Idemo na OK. Šta ćemo sada uraditi? Sada možemo otvoriti novi layer i uzeti ćemo brush. Možemo smanjiti malo, ne treba nam toliko, znači na 350 ćemo staviti.
350 veličinu, ovde opacity ćemo, vidjet ćemo da li je dovoljna. Znači ovako, pošto je noć u pitanju, stavit ćemo malo tamnije. To je ta neka senka. Vidjet ćete sad zašto sam ovo ovako ostavio. Sada se vraćamo nazad. Vraćamo se na ovu opciju gdje ste izdvojili balon i mesec. Znači šta ćemo sad uraditi? Uzet ćemo balon, stavit ćemo iza meseca. I kliknut ćemo na mesec, smanjit ćemo opacity. Ovako, da bismo vidjeli šta radimo, kliknut ćete opet na balon, CTRL i T idete. I sada ćemo ovo povećati malo. E, tako. Šta sad radimo? Idete CTRL, označite, selektujete, to jest balon. Ne, idemo prvo Enter, izvinjamo se. Sad idemo CTRL, držimo i selektujemo ovaj balon. Vidite sad sami kako je to selektovano. Kliknemo na mesec ovde, označimo i vidite. Isekli smo, znači, isekli smo mesec u obliku balona. To ćemo staviti ovde. Možemo ga malo okrenuti ovako, da bi dalo ovo zanimljivije. Smanjiti ga još malo i to je to. Idemo na Enter. I gledajte sad ovako. Znači imamo mesec, čekajte samo da upišem ovde. Znači bolje pišite da biste znali šta je šta u pitanju. I to je to. Znači idemo na mesec, dva puta kliknite. Ja se izvinjam, znači otvorit ću opet novi layer da biste vidjeli šta ću sad uraditi. Znači idemo tako, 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 tako. Znači napravili smo kao kanap nešto da izgleda malo realnije, kao da je mesec balon koji je pobegao od devojčice. Znači tu je sve obeleženo šta i kako je. Znači vraćamo se na opciju gdje smo bili ovdje, idete stroke path i ok. Šta ćemo sad raditi? Desni klik, delete path i to bi bilo to za sada. Vratit ćemo se nazad i ovako idemo na mesec, dva klika leva ovdje i ovako sada idemo outer glow, to obeležimo. Ovdje vodite računa da je čisto bijela uključena. I ovako. Znači ovdje ćemo podešavati te neke nijanse. Kako će to svet da dobijemo utisak da mesec sija. Nećemo ovdje ništa dirati, opasiti. Pošto jel te to je mesec, on sija. Znači ovdje ćemo sada podešavati fine neke nijanse, kako će to izgledati. Znači ovdje morate da vodite računa da bi izgledalo što realnije. To bi bilo sada to. Znači idemo ovako. Inner glow, isto će da obeležimo, isto čista bela, možda čak neka plavkasta boja malo. Znači to je nešto unutrašnji taj sjaj u mesecu koji će, kako će sijati. Znači ovdje sad samo isprobavamo da vidimo kako ćemo i šta staviti. I to bi bilo to. Inner shadow. Možda će da stavimo, možda i ne bi trebali iskreno. To sve zavisi od vas. I to bi bilo sada trenutno to. Znači to su tu neki efekti koje smo uključili. Zbog toga sam i ostavio.
Znači vidite sad i sami, ipak ćemo malo dodati senke ovde kod meseca, ne tu, izvinjavam se, inner shadow, samo da vidimo sa koje ćemo, tako sa te strane će biti. Ovde isto podešavate distancu, to bi bilo to. Inner glow, smanjit ćemo malo ovu plavičnost u boju. Tako da dobijem utisak da mesec stvarno sija. Devojčicu možemo isto da vidimo da li će se nešto promeniti ovako. Ne. Eto tako jednostavno možete staviti, možda je ovako malo realnije ipak. Vidi sad i sami. Znači to bi bilo, da kažem, jedna brzinska slika koja je sada odrađena. Znači ako želite nešto mnogo lepše, mnogo preciznije, znači trebate dosta toga da radite, dosta bolje fotografije da odaberete i tako dalje. Znači ovo bi bila na brzinu slika jedna odrađena, jako zanimljiva po meni iskreno. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.